Samo početku ponoćnih vesti izvinjavamo se zbog kašnjenja izazvanog aktuelnim događajima. Nadležni organi ušli su večeras u prostorije dnevnog telegrafa na osnovu rešenja o popisivanju imovine preduzeća DT Press. Vlasnik i glavni odgovorni urednik Beogradskog dnevnika Dnevni telegraf Slavko Ćuruje rekao je da su večeras oko 20 časova i 30 minuta u redakciju ušli ljudi koji su se predstavili kao izvršioci. Oni su se predstavili kao izvršitelji opštine Stari grad, pošto su, kako kažu, na računu DT Presa našli samo 2 dinara, rekao je Ćuruvija. DT Pres je kažnjen sa 800.000 dinara, pa su, kažu, razliku morali da naplate plenidbom imovine, rekao je Ćuruvija. Šta se trenutno dešava u Dnevnom telegrafu, za Studio B govori vlasnik i glavni odgovorni urednik Dnevnog telegrafa Slavko Ćuruvija. Ne znam šta se trenutno događa u Dnevnom telegrafu jer nisam tamo, ali čujem od svojih urednika da upravo radnici iznose stolove iz redakcije, tovare valjda neki kamion i nekud ih odvoze. Čujem da su procenili stolove po, ne znam, 50 dinara, telefone po 20 dinara. Policajci su obezbeđuju celu tu operaciju. Kako sam vam već rekao u prvom javljanju, oni su zaustavili tiraž za štampanje od 100.000, koliko je trebalo da bude oštampano za sutrašnji dan. A mi sedimo ovde u jednom stanu na radnoj večeri, tu je gospodin Drašković i gospođa Vuk Drašković i Dana Drašković. Imali smo tamo nameru da napravimo intervju za preksutrašnji broj naših novina, kad su banuli policajci, utvrdili da sam ovde i sad čujem da dole ima 15 policajaca na vratima ove zgrade u kojoj smo, čak neki su navodno naoružani automatima. Ispred zgrade ima 7-8 policijskih kola i džipova i Marica čuvena. Pokušali su da izbace novinare, deo novinara je ostao u dvorištu i koliko ja vidim kroz prozor stoje na kiši i čekaju da vide šta će se dogoditi. Ne puštaju advokate u zgradu, već sat vremena nešto čekaju, očigledno neko naređenje, imam utisak da ne znaju šta treba da urade jer su u besmislenoj situaciji. Prvo, ja živim u stanu koji nije moj. Drugo, ovde imaju specijalne, se suoče sa mojim specijalnim večerašnjim gostima. Prisutan je i gospodin Jerži Dinstev, koji je specijal izvestilac Ujedinjenih nacija za ljudska prava. Tu su gospodin Dražić i još jedan njegov kolega advokat. Ostali su dole pred vratima i sad čekamo intervenciju. Mislim, oni su se spremili na osvajanje očigledno ove zgrade. I mene baš, eto, zanima kako će to da izvedu. Dobro jutro, gledate Vesti u 7, Studija B. Radnici Uprave javnih prihoda zaplenili inventar redakcije Dnevnog telegrafa. Savet bezbednosti usvojio rezoluciju kojom se od Jugoslavije traži bezuslovno poštovanje sporazuma Holbrook-Milošević i zvanično osudio režim zbog obračuna sa nezavisnim medijima. Misija OEPS-a na Kosovu trajeće godinu dana i moći će da se produžava, formalno odlučila ova organizacija. Predsjednik Savezne republike Jugoslavije Milošević je jučer razgovarao sa generalima NATO-a. Sporazum o saradnji Beograda i Moskve biće potpisan do polovine narednog meseca, izjavio predsjednik gradske vlade Spasoje Krunić. Zbog neplaćanja kazne od 2 miliona 400.000 dinara, radnici Uprave javnih prihoda zaplenili su inventar lista Dnevni telegraf, a zabranjeno je i štampanje današnjeg izdanja ovog lista. Radnici Uprave javnih prihoda u pratnji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije ušli su sinoć oko 20 časova i 20 minuta u prostorije lista Dnevni telegraf u Kosovskoj ulici, popisali, a zatim i zaplenili imovinu ovog lista. Nekoliko sati kasnije, ista priča ponovila se i u kancelariji u zgradi u ulici Ive Lole Ribara broj 35, gde se nalazi i stan Slavka Ćuruvije. Policajci su bili grubi, bezobrazni, nisu hteli da kažu kojim je komandir, ja sam silazio dole nekoliko puta, moji prijatelji su došli, nisu hteli da ih puste u zgradu. Ja sam izašao da ih pitam da sam uhapšen, od njih 20 je zurilo u mene i ćutalo, nisu mi dozvolili da izađem, nisu dozvolili mojim prijateljima i advokatu čak da uđu, a onda sam morao fizički s njima da se razračunavam da bih uvukao brata sa kiše koje je tu nekoliko sati stajao dole u dvorište, u zgradu i to sam uspeo.
Inače, imovina koja je zaplenjena u ulici Ive Lole Ribara broj 35 zvanično je procenjena na samo 15.120 dinara. Pa imovina Dnevnog telegrafa knjigovostveno koju su oni odneli vredi negde oko 1.000.000 dinara, ali koliko sam ja čuo od mojih saradnika, oni su naprosto to procenjivali 50 dinara, 120 dinara stolica, za kompjutere pretpostavljam da su onda 120 dinara, tako da ja mislim da ništa od onoga što je zapravo vrednost, hoću reći, ni jedan promil nije ukalkulisan kao otplata ta štete. U celoj ovoj stvari zapravo i nije reč o otplati štete, reč je o jednoj odmazdi, osveti. Na pitanje šta očekuje posle sinoćnjih dešavanja, Slavko Ćuruj je odgovorio. Pa znate šta, morali biste da pitate očigledno premijera Marjanovića. Ovaj stan iza mene koji vidite tamo, upaljena svetla, dakle, delina s vazdušnom linijom 20 metara, tu stanuje premijer srpske države Mirko Marjanović. I ja imam naprosto osjećaj da je gospodin Marjanović sve vreme glavni komandant ove operacije koja se zove gušenje medija, a čak nije isključeno i da je večeras možda navodio svoje službenike i policajce na ovu celu stvar koja se zove blokada zgrade u kojoj ja živim i stana u kome ja stanujem. I prostorija koje su, evo dole, devastirane, pokupljeni su stolovi, pokupljena je oprema i tek sad, evo koliko je sati, znači pola tri policajci su se povukli i deblokirali zgradu. Stavili smo primedbe, te primedbe smo kratko obrazložili, objasnili smo ovo sa što vama kažem, znači da to ne može biti tako... tako kasno, da to ne može se raditi nedeljom, da rok nije istekao, jer se nedeljom rokovi ne računaju i napustili smo izvršenje. Oni su ostali sami da to popisuju, ostavit će papire, vidjet ćemo šta su rekli. To je sve. Trebalo je da bude napravljen, evo, u ovom stanu ovde večera sa mnom jedan intervju i od intervjua koji je trebalo da bude napravljen nije bilo ništa i evo kakve intervjue dajem. No nije to toliko bitno. Bitno je, čini mi se to, da nije ugrožena imovina ili sloboda jednog ili dvojice ljudi, ugrožena je Srbija. Sa ovim sramoćenjem Srbije i sa ovim bezakonjem mora se prestati, osim ako neko ne želi da ne bude Srbije i da izgubimo Kosovo. Kao da je neko upravo ovo sve večeras smislio, jer sutra je ministarski sastanak Evropske unije, pa je trebalo nadodati malo benzina na vatru za novo međunarodno satanizovanje Srbije, kao što je i ovim zakonom trebalo toliko poniziti Srbiju da Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, pored svih muka dok se borimo za dušu države, da spasimo Kosovo, evo večeras, odnosno juče, izdao je i rezoluciju, usvojio rezoluciju kojom se osuđuje taj anticivilizacijski, antievropski zakon i sa punim pravom se osuđuje, ali žrtva svega toga u krajnjem slučaju je Srbija, kao da neko želi da svim ovim potezima zapravo izgubimo Kosovo i to na isti način na koji je porušen plan za četiri. Iste snage, isti čovek želi sada, izgleda mi, da ruši sporazum Milošević-Holbruk. Moramo svi da učinimo. U pitanju je zemlja, u pitanju je Kosovo, u pitanju je Srbija, prema tome niko nema pravo na svoj strah. Srbija će biti slobodna, onoliko koliko svako od nas pojedinačno iznutra bude slobodan i bude zahtevao da Srbija bude slobodna. Ne znam, meni je ovo sve normalno i normalna posljedica ovoga šta se dešava poslednjih dana. Ovo je pokušaj dresure Srba, ne samo srpskih novinara, novina ili Ćuruvije. Ako budemo pristali da igramo kao mečke na ritam koji nam neko daje, neko iz stranke koja je najbliži srodnik nacizmu i fašizmu, onome što smo već gledali u jedno dobu u Evropi, onda mislim da su se prevarili. Ja mislim da Srbi ne mogu da igraju po tom taktu. Ja mislim da će ova nakazna koalicija vlasti
takozvane levičarske sa ovim koji nisu takozvani crni i crnokošuljaši morati da pukne i da će Srbiji videti tačno o čemu se radi. Mislim da novine i novinari neće napustiti svoju profesiju, kao što mislim da mi kao nacija ne možemo svoju sudbinu da poverimo ljudima koji su pokazali da nisu dobri domaćini Srbije. I to je sve. I to će budući dani pokazati, zato što ni Turci za 500 godina nisu uspeli da nas oduče od navike, da mislimo na svoj način i da govorimo na svoj način. Neće uspeti ni režim koji ovako postupa sa svojim građanima, ljudima, sa čitavim profesijama. Ovo jeste pokušaj da se nametne jedna slika buduće Srbije i da svako od nas oseti strah i da svako od nas brine samo o sebi, dakle da zatru svaki trag solidarnosti, integriteta, komunikacije i bilo čega zajedničkog među ljudima. Mislim da nisu uspeli večeras, evo vidite kakav je to, koliko je to ljudi bilo i kakav je to skup bio ovde. Svi su bili spremni da podele tu sudbinu sa Ćuruvijom i saradnicima. Meni je vrlo drago da sam bio ovde i da sam evo do 2:30 gledao šta se dešava u ovoj kišnoj noći. Bilo je vrlo zanimljivo i vrlo uzbudljivo i, verujte mi, vrlo poučno. Ima čudesnu moć, da svetlom ispuni noć, belinom osmeha svom razgoni ljubu. On ruku svakome da i vrata otvara svako, stari voljeni drug, uvek je on. Beograde, Beograde, na ušću dveju reka ispod Avale. Beograde, o Beograde, lepota svo u belom, to si ti. O, Beograde, Beograde, ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, o, Beograde, i u tehu tebi nađu svi. Za tebe ko da stoji vreme, ti živi. I uvek imaš nasmejane ulice. Beograde, o Beograde, sa nama i u nama živiš ti. Za tebe ko da stoji vreme, ti živi srce uvek mlad, mlad. Kosovo, evo večeras, odnosno juče, izdao je i rezoluciju, usvojio rezoluciju kojom se osuđuje taj anticivilizacijski, antievropski zakon i sa punim pravom se osuđuje, ali žrtva svega toga, u krajnjem slučaju je Srbija, kao da neko želi da svim ovim potezima zapravo izgubimo Kosovo i to na isti način na koji je porušen plan za 4. Iste snage, isti čovek želi sada, izgleda mi, da ruši sporazum Milošević-Holbruk. Moramo svi da učinimo. U pitanju je zemlja, u pitanju je Kosovo, u pitanju je Srbija, prema tome niko nema pravo na svoj strah. Srbija će biti slobodna, onoliko koliko svako od nas pojedinačno iznutra bude slobodan i bude zahtevao da Srbija bude slobodna. Ne znam, meni je ovo sve normalno i normalna posljedica ovoga šta se dešava poslednjih dana. Ovo je pokušaj dresure Srba, ne samo srpskih novinara, novina ili Ćuruvije. Ako budemo pristali da igramo kao mečke na ritam koji nam neko daje, neko iz stranke koja je najbliži srodnik nacizmu i fašizmu, onome što smo već gledali u jedno dobu u Evropi,
onda mislim da su se prevarili. Ja mislim da Srbi ne mogu da igraju po tom taktu. Ja mislim da će ova nakazna koalicija vlasti takozvane levičarske sa ovim koji nisu takozvani crni crnokošuljaši morati da pukne i da će Srbi videti tačno o čemu se radi. Mislim da novine i novinari neće napustiti svoju profesiju, kao što mislim da mi kao nacija ne možemo svoju sudbinu da poverimo ljudima koji su pokazali da nisu dobri domaćini Srbije. I to je sve. I to će budući dani pokazati, zato što ni Turci za 500 godina nisu uspeli da nas oduče od navike, da mislimo na svoj način i da govorimo na svoj način. Neće uspeti ni režim koji ovako postupa sa svojim građanima, ljudima, sa čitavim profesijama. Ovo jeste pokušaj da se nametne jedna slika buduće Srbije i da svako od nas oseti strah i da svako od nas brine samo o sebi, dakle da zatru svaki trag solidarnosti, integriteta, komunikacije i bilo čega zajedničkog među ljudima. Mislim da nisu uspeli večer. Nisu mi dozvolili da izađem, nisu dozvolili mojim prijateljima i advokatu čak da uđu. A onda sam morao fizički s njima da se razračunavam da bih uvukao brata sa kiše koje je tu nekoliko sati stajao dole u dvorište u zgradu. I to sam uspeo. Inače, imovina koja je zaplenjena u ulici Ive Lole Ribara broj 35 zvanično je procenjena na samo 15.120 dinara. Pa imovina Dnevnog telegrafa knjigovodstveno koju su oni odneli vredi negde oko milion dinara, ali koliko sam ja čuo od mojih saradnika, oni su naprosto to procenjivali 50 dinara, 120 dinara stolica, za kompjutere pretpostavljam da su onda 120 dinara, tako da ja mislim da ništa od onoga što je zapravo vrednost, hoću reći, ni jedan promil nije ukalkulisan kao otplata ta štete. U celoj ovoj stvari zapravo i nije reč o otplati štete, reč je o jednoj odmazdi, osveti. Na pitanje šta očekuje posle sinoćnjih dešavanja, Slavko Ćuruj je odgovorio. Pa znate šta, morali biste da pitate očigledno premijera Marjanovića. Ovaj stan iza mene koji vidite tamo, upaljena svetla, dakle, delina s vazdušnom linijom 20 metara. Tu stanuje premijer Srpske države, Mirko Marjanović. I ja imam naprosto osjećaj da je gospodin Marjanović sve vreme glavni komandant ove operacije koja se zove gušenje medija. A čak nije isključeno i da je večeras možda navodio svoje službenike i policajce na ovu celu stvar koja se zove blokada zgrade u kojoj ja živim i stana u kome ja stanujem i prostorija koje su, evo dole, devastirane, pokupljeni su stolovi, pokupljena je oprema i tek sad, evo koliko je sati, znači pola tri policajci su se povukli i deblokirali zgradu. Stavili smo primedbe, te primedbe smo kratko obrazložili, objasnili smo ovo sa što vama kažem, znači da to ne može biti tako kasno, da to ne može se raditi nedeljom, da rok nije istekao, jer se nedeljom rokovi ne računaju i napustili smo izvršenje. Oni su ostali sami da to popisuju, ostavit će papire, vidjet ćemo šta su rekli. To je sve. Trebalo je da bude napravljen, evo u ovom stanu, ovde večera sa mnom jedan intervju i od intervjua koji je trebalo da bude napravljen nije bilo ništa i evo kakve intervjue dajem. No nije to toliko bitno. Bitno je, čini mi se to, da nije ugrožena imovina ili sloboda jednog ili dvojice ljudi, ugrožena je Srbija. Sa ovim sramoćenjem Srbije i sa ovim bezakonjem mora se prestati, osim ako neko ne želi da ne bude Srbije i da... Zbog obračuna sa nezavisnim medijima. Misija OEPS-a na Kosovu trajeće godinu dana i moći će da se produžava, formalno odlučila ova organizacija. Predsednik Savezne republike Jugoslavije Milošević je juče razgovarao sa generalima NATO-a. Sporazum o saradnji Beograda i Moskve biće potpisan do polovine narednog meseca, izjavio predsednik gradske vlade Spasoje Krunić. Zbog neplaćanja kazne od 2 miliona 400.000 dinara, radnici Uprave javnih prihoda zaplenili su inventar lista Dnevni telegraf, a zabranjeno je i štampanje današnjeg izdanja ovog lista.
Radnici Uprave javnih prihoda u pratnji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije ušli su sinoć oko 20:20 u prostorije lista Dnevni telegraf u Kosovskoj ulici, popisali, a zatim i zaplenili imovinu ovog lista. Nekoliko sati kasnije, ista priča ponovila se i u kancelariji u zgradi u ulici Ive Lole Ribara broj 35, gde se nalazi i stan Slavka Ćuruvije. Policajci su bili grubi, bezobrazni, nisu hteli da kažu kojim je komandir, ja sam silazio dole nekoliko puta, moji prijatelji su došli, nisu hteli da ih puste u zgradu. Ja sam izašao da ih pitam da li sam uhapšen, od njih 20 je zurilo u mene i čutalo, nisu mi dozvolili da izađem, nisu dozvolili mojim prijateljima i advokatu čak da uđu, a onda sam morao fizički s njima da se razračunavam da bih uvukao brata sa kiše koje je tu nekoliko sati stajao dole u dvorište. U zgradu i to sam uspeo. Inače, imovina koja je zaplenjena u ulici Ive Lole Ribara broj 35 zvanično je procenjena na samo 15.120 dinara. Pa imovina Dnevnog telegrafa knjigovodstveno koju su oni odneli vredi negde oko 1.000.000 dinara, ali koliko sam ja čuo od mojih saradnika, oni su naprosto to procenjivali 50 dinara, 100, 20 dinara stolica. Za kompjutere pretpostavljam da su onda 120 dinara, tako da ja mislim da ništa od onoga što je zapravo vrednost, hoću reći, ni jedan promil nije ukalkulisan kao otplata ta štete. U celoj ovoj stvari zapravo i nije reč o otplati štete, reč je o jednoj odmazdi, osveti. Na pitanje šta očekuje posle sinoćnjih dešavanja, Slavko Ćuruvije je odgovorio. Znate šta, morali biste da pitate očigledno premijera Marjanovića. Ovaj stan iza mene koji vidite tamo, upaljena svetla, dakle delina s vazdušnom linijom 20 metara, tu stanuje premijer Srpske države Mirko Marjanović i ja imam naprosto osjećaj da je gospodin Marjanović sve vreme glavni komandant ove operacije koja se zove gušenje medija, a čak nije isključeno i da je večeras možda navodio svoje službenike i policajce na ovu celu stvar koja se zove blokada zgrade u kojoj ja živim i stana u kome ja stanujem i prostorija